Pa ja koliko sam shvatio je iz više razloga. Uglavnom je bio okidač u Beogradu ovo što su hteli da ih zatvore i da opet bude karantin, ali to je bio samo okidač, ljudi su jako nezadovoljni i zbog trenutne situacije sa zdravstvom i zbog ove pošasti koja nas je sve ophrvala. I zbog socijalnih, mislim da su tu bili i socijalni protesti, ljudi su nezadovoljni svojim stanjem, statusom, pa mislim da je to jedno opšte nezadovoljstvo. Pa valjda nešto nije u redu sa vladom, verovatno. Pa imate i tih koje kakvi zabrana ograničeno kretanja i zbog toga, ja mislim da su, verovatno. Pa ne znam šta će već. Jedan priča, jedan drugo, ovaj priča, treće i na kraju neće biti ništa. A to što su pravili tamo gužu i to nije ljudski uopšte. To samo beogradske budale, ove, najgori ljudi tamo rade to. Puna je taka jedna i farba, to sve treba istrati napolje i sve da radi. Da beru više, da pomažu ovim ljudima, ne da se muče kod đavoli. E to treba da radi, ne da se tuku. Ni sami ne znaju. Kako to mislite? Pa lepo. Nije im dobra država. Jer im nije dobra, jer nije dobar Vučić. Jer zato izlaze. Ja sam protiv toga, svaka čas našem predsedniku. Pa mislim da su izlazili zato što su nezadovoljni. Svaki ima neki razlog zbog čega je nezadovoljan, a svi smo kolektivno nezadovoljni zbog vode. Znači voda, na primjer, moje domaćinstvo potroši 50 evra za kupovinu vode i plus što njima plaćamo vodovodu i mislim da je to glavni razlog nezadovoljstva, da je to bio neki okidač i mislim da vlast treba ozbiljno da se pozabavi ovim problemom. Pa nezadovoljni, a toga je uvek bilo. Jedni su bili na jednoj strani, drugi na drugoj. To je bilo ne samo sada, to je bilo i bit će. Vi i ja jednako ne razmišljamo i jednako ne doživljavamo ljude o kojima je reč. Eto. Pa valjda im je pred svega preko glave nas vlast 8 godina igra se sa našim zdravim razumom. To je dovoljno. Mislim da je to razlog za sve. Pa zbog korone, a drugo zbog Vučića. Pravo da ti kažem, moja familija cela nije izišla na izbore i prema tome Vučić je prevršio svaku meru. Pa, ne znam. Zbog nezadovoljstva, da li je to organizovano, više ništa ne znam, majke mi. Da li je to neko organizovao, zašto, kako, generalno, da smo nezadovoljni, jesmo. A ko vodi ovde glavnu reč, ko vuče konce? Šta je nameštaljka, šta nije, to više ja ne znam. Ako neko zna, neka kaže. Jo, pa oni su bili nezadovoljni vladom, predsednikom. A vi jeste li zadovoljni Ja ili... jesam, jesam. Zašto? Pa zato što sve odrađuju kao što treba i trude se da nam bude bolje. A proteste? Verovatno zašto im nije odgovaralo sve to, sva ta procedura, sve što se dešavalo, znači sve odluke vlade i sve to, znači kako se zove, pa cel taj proces, cela procedura, sve što se dešavalo, znači nije im odgovaralo. Zato što su totalno nezadovoljni svime ovim što se događa već godinama. To je to. Ja smatram u Zrenjanin voda, vazduh, prekontaj, ja zato mislim. Zato što nisu bili zadovoljni sadašnjim stanjem. A kakvo je to stanje? Sadašnje stanje podrazumijevamo i društveno, i ekonomsko, i kako god drugo hoćete, ono.